Izazovi savremenog trenutka, život, ljubav, usponi i padovi, sve je to Tatjana Đurić pretočila u pesme koje su se našle u knjizi Hoću mirno da spavam. Pesme su o životu, o svim izazovima savremenog trenutka, o svim našim uzletima, našim padovima, pa onda malo tresemo prašinu s kolena pa krenemo dalje, o nedoumicama, o svim izazovima kako ih doživljava jedna žena, znači iz ženskog ugla je to pogled na svet. U prvom i u drugom delu knjige, u trećem delu su pesme gde sam se ja malo vratila na neku svoju prošlost, u selo, u ljude koji tamo žive, koji su meni bili dragi, a sada više nisu među živima, tako da u stvari emocija ljubavi, borbe i strajnosti, eto tako mogu da okarakterišem ovu knjigu. Pored ove knjige, Tatjana Đurić će do kraja meseca objaviti knjigu, odnosno slikovnicu za decu Lazin Šarengrad.